K15! Dobar ded. U bioskop se ide, filmovi da se gledat. Ajde, ko je za dve? Izvolite. Ne treba. Da. Abe vidi, ima rabota, da neba se da kupam kola odmah ne može, međutim vaka za lep, za mleko, za ženata fustan, ima se navođa. Ko je za dve, ajde, ovdeka, i tak, porano beše mnogu u bolje i sotova, ideše i biznisi po 50 maraka otprilika se aješe i možeše da se živi lepo. Dok deneska malce pada promet od vaka, sosovije što gi vikat, kako gi vikava, mislim da gi vikat videoteki, to je ilegalno oni rabotat. Ajde, ko je za dve, dečki? Da imaš balkon, dve karti? Imam, sakaš odmah? Cena Koliko koja ti je? 200 denara se. Aman be, dečki, be, na kasa se 100 denari. E pa idi kupi na kasa, eva, te velja kurac. Nema na kasa. E pa onda, eto vidite, taka se raboti. Daj dve, daj što da pravim. Ajde. I tak, ajde, u redu, hvala. Ubovo da go gledate. I taka da, najbolje bide kino utro, pošto tu ima ovaka firmi puno što sa podsteče isto, onda od školite vaka što bi dovađat, što begat imam ja i stalni mušteri, to bi praćat faks, сега će mi pokažem ja. Imaš stajanje? Što? Stajanje imaš? Samo još na Bali, hodaj, što je, ima sve kako ima nema, mislim, ovo je takov biznis, što nema da vidiš. I onda vi vikam isto, evo vidite, сега će vi pokažem ja, Bala, stakaš dve. Eto, imam interesantno je tako. Evo, vidite, ovdje mi praćava faks, baš go čekam сега nekoj u žuta jakne što je. Eto, vidite, on vika, Bile, dojdi večer te da mi čuvaš dve karti, u žuta jakne će mi da mi svišlo, ne znam da li to može se vidi, i onda isto. I ja, lesu, ajde be, begaj, ne ti je strav to kao govedo, petardiće bibara. Baraba jedna. Ovdje znajete od ona konkurencijata što mi se odpred kino Vardar i onda baca tu kino i ono puca i onda ovo i luđe to bega, teče dida tu bioskop i onda to bizniso taka. Mislim ima 10 više puta, međutim, bega be! Budala jedan. I to. Inače, ja sam dosta izverzisa, ja sam frajer veći od ovija i ne sam od onija što prat, digni rukavot, daj dve karti, pa spušti rukavot, daj še dve karti i cede do ovdeka da go onak što go vikat i ta. Ja fino lepo i da mu omladinska organizacija, vikam ova, ako sakate pečat, ja znam ta što i dam po 200 grama kafe, mi udaro na pečat i onda ja otkucavam ovo, vidite, vikam 20 karti za omladinska ovako, grupno i oni bi davat i ja ovdje fino kupuješ i to je ona, nema mislim što tuka reče filozofija. To bi bilo uglavnom i onda to. Ko je za dve, ajmo? K15!